Pozdrav svima, u ovom videu ćemo uraditi jedan zadatak iz oblasti skupovi. U jednom odeljenju svi učenici uče bar jedan od tri strana jezika. Ruski, engleski, francuski. Engleski i ruski uče 4 učenika, engleski i francuski 7, francuski i ruski 5, dok tačno 2 jezika uči 7 učenika. Ruski ili francuski uči 21 učenik, engleski ili ruski 23 učenika, dok ruski ne uči 18 učenika. Koliko učenika je u odeljenju i koliko učenika uči sva tri jezika? Ajmo sad polako prvo da ispišemo šta nam je to dato. Dakle, imamo da engleski i ruski uče 4 učenika. Dakle, engleski presek, ruski. Stavit ćemo ovako N, dakle broj tog skupa, broj elemenata je 4. Zatim engleski i francuski, engleski presek francuski, imamo 7. I francuski i ruski 5, dakle francuski presek ruski jednako 5. Dok tačno 2 jezika uči 7 učenika. Sad, ovo tačno 2 jezika uči 7 učenika nam je od velike pomoći za rešavanje ovog zadatka. Pa ću ja odmah da krenem sa Venovim dijagramom. Dakle, imamo 3 jezika. Svako uči bar jedan. Pa ćemo ovako da nacrtamo Venov dijagram i da obeležimo. Recimo, ovde ću staviti ruski, ovde ću staviti engleski i ovde ću staviti francuski. Pošto ne znam koliko učenika uči sva tri jezika, a to je u stvari dakle, ovaj presek u sredini ovde, dakle, ovako ću ga zadebljati, ja ću taj presek obeležiti sa x. Dakle, ovde ću staviti x, dakle, to mi je nepoznato. Dakle, ja ne znam broj elemenata skupa, Rusija presek Francuska, presek Engleska. Dakle, to smo obeležili sa x. I sad, s obzirom da imamo da je engleski presek ruski 4, dakle, to bi bio ceo skup, samo ovako da ga obeležim, to bi bio ovaj skup ovako, dakle, 4 elemenata. Ja ću sad samo uzeti ovaj skup ovako, dakle, ovaj ovde, i u njemu ću obeležiti da on ima, s obzirom da ukupno ima 4, dakle ovaj deo ovde će imati 4 minus x. Isto tako gde imamo engleski i francuski, dakle u ovom delu, pošto engleski i francuski uči 7 učenika, ovaj deo ovde će biti 7 minus x. Dakle ovde je x, ovde je 7 minus x. I ruski i francuski uči 5, što znači da će ovde biti 5 minus x. E sad, ovo što sam gore podvukla, dakle, tačno 2 jezika uči 7 učenika, će nam sada pomoći da rešimo, dakle, da pronađemo koliko iznosi x. Dakle, tačno po 2 jezika, to su ovi ovde delovi. X predstavlja sva 3 jezika, a ovi delovi su u stvari samo 2 jezika. Pa imamo da je 4 minus x plus 5 minus x plus 7 minus x jednako, dakle u zadatku kaže 7 učenika uči tačno 2 jezika, tako da će to biti jednako ukupno 7. I sad 4, 5, 9 i 7, 16, minus x, minus x, minus x je minus 3x, da je jednako 7. Odavde će 3x biti jednako, dakle 16 minus 7, 3x će biti jednako 9, x će biti jednako 9 podeljeno sa 3, dakle imamo da je x jednako 3. I eto, mi smo našli u stvari rešenje za odgovor pod B. X je jednako 3, dakle sva 3 jezika uči 3 učenika. Sad idemo dalje da vidimo šta nam je još dato u zadatku. Sad bi mogli i ove ovde delove da pronađemo, zato ću ja nacrtati još jedan Venov dijagram. Dakle, da ne bi sad šarala gore. Dakle, sad ćemo samo sa brojevima da ispišemo. Dakle, imamo ruski,
engleski, francuski, dakle 3 uče 3. Ovde je 4 minus x, odnosno 4 minus 3, pa će biti 1. 5 minus 3, 2. I 7 minus 3, dakle ovde imamo 4. I dakle ovo nam je, dakle da kažemo, ovo samo da kažemo naprednije, već smo neke delove rešili. U zadatku nam je još dato, ajmo ovako, da ruski ili francuski, dakle ruski ili, stavljamo unija francuski, uči 21 učenik. Dakle, treba da stavimo da je to broj elemenata, ovako ispred n. Zatim imamo da engleski ili ruski, dakle engleski, unija ruski, 23 učenika, dok ruski ne uči 18 učenika. Dakle, to je u stvari skup engleska, unija, francuska, ali dakle različito od Rusije. I tu imamo dakle ukupno 18 učenika. Dakle, ovo su novi podaci koji će nam sad trebati za dalje rešavanje ovog zadatka, odnosno da odredimo ono rešenje pod A koliko ukupno imamo učenika. Pošto ja ne znam ove delove ovde, ovo ću obeležiti sa x, ovde ću obeležiti sa y, a ovde sa z. E sad, ovde imam da Rusija, Unija, Francuska, to je dakle ovde 21. Ajmo da vidimo da ja to vama lepo obeležim. Dakle, Rusija i Unija, Francuska, to bi bilo sve ovo ovako. Dakle, tu treba ukupno da bude 21 element. Mi ovde već imamo nešto upisano, imamo 1 i 3 je 4 i 2 6 i 4 10. Dakle, mi 10 imamo, a nama treba 21. Šta to znači? To znači da nam tu fali još 11 elemenata. Pa ću ovde staviti ovako između 11. Još neću ništa upisivati, ali ću staviti da. Dakle, ovo i ovo zajedno treba da bude ukupno 11, pa mogu to sa strane x plus z je jednako 11. Sad gledamo engleska, unija, Rusija. Dakle, sad imamo, dakle, ovako zeleno ću sada. Ovaj deo ovde. Dakle, tu treba da imamo 23. Kad ja izbrojim ponovo 1 i 3, 4, 4, 8 i 2, opet dobijemo 10. 23 minus 10 je 13, pa ovde ću staviti ovako 13 između i napisat ću da x plus y treba da bude jednako 13. I imamo ovaj treći podatak koji kaže da engleska, unija, francuska, različito od Rusija. Samo ću Rusiju ovako crveno da obeležim, a sve ostalo će biti, dakle, ono što nama treba. Dakle, sve ostalo treba da ima ukupno 18. Pošto ovde imamo 4, y plus z će biti 18 minus 4, odnosno 14. Dakle, y plus z će biti jednako 14. I vi sad ovo možete da rešite, dakle, na više načina, pošto je ovo zadatak za prvu godinu i mislim da se još uvek nisu sistemi kao sistemi radili. Dakle, ovo radite uz pomoć, dakle, onoga što ste radili u osnovnoj školi. Recimo, možemo ove dve da uzmemo, pa ili da ih saberemo ili da ih oduzmemo. Ukoliko oduzimam, dakle ne želim da dobijem negativan broj, ja ću ih ovako oduzeti. X minus x bit će 0, ne pišemo, pa mi ostaje y minus z je jednako 13 minus 11. I jednu ću prepisati, dakle ovu. I još jednu bi trebalo da prepišem, dakle dve smo sabrali, još jednu ću prepisati, sve jedno, ovako. I sad ovde imamo da je y minus z jednako 2, a dole imam y plus z je jednako 14 i ovde imam x plus z je jednako 11. Sad vidite da ove dve mogu da saberem.
pa ću imati y plus y je 2y, minus z plus z je 0, da je jednako 2 plus 14 je 16. I odavde, da ne bi sve postupno pisala, y će biti 16 kroz 2, odnosno imamo da je y jednako 8. Dakle, ne morate kao sistem, pošto još uvek to niste radili, nego jednostavno, dakle, ili metodom zamene ili ovom metodom koju ja koristim, metodu suprotnih koeficijenata, možete lako doći do rešenja. Sad kad imamo y, s obzirom da je y plus z jednako 14, ja ću imati da je 8 plus z jednako 14 i odavde dobijem da je z jednako 6. Dakle, ovo je možda bolje ovako da ga zapišem. I imamo da je x plus z jednako 11, što znači da odavde sledi da je x plus 6 jednako 11, odnosno x će biti 11 minus 6, odnosno 5. I evo, mi smo dobili podatke, dakle ovde umesto x-a sad treba da stoji 8, dakle imamo 8 elemenata, umesto, odnosno umesto y-a 8, umesto x-a 5, i umesto z ide 6. I sad, da bi odredili koliko ukupno ima učenika, odnosno ruski, unija, francuski, unija, engleski, dakle, mi ćemo sabrati sve ove brojeve koje smo gore dobili, a to je 5 plus 8 plus 6 plus 2 plus 1 plus 4 plus 3. I to će biti jednako, dakle, ovdje imamo 10, i ovdje imamo 5 i 8, 13, i 6, 19, i 10, 29. Pa će odgovor po da biti 29 učenika imamo ukupno u ovom odeljenju. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Dakle, bitno je samo da pažljivo čitate zadatak. I, dakle, najlakše je da koristite Venov dijagram, da lepo ispisujete i onda postupno lako se dođe do rešenja, samo treba malo da se razmišlja. Ovo je, da kažemo, malo komplikovaniji zadatak nego inače, s obzirom da dobijete ovaj sistem koji na kraju morate nekako da rešite, mada i tu postoji više metoda. Svakako ste u osnovnoj radili više njih, pa možete lako i to da rešite ukoliko, dakle, imate to neko predznanje. To je sve za ovaj video. Pozdrav!